Ne možemo pomoći svakome, ali svako može pomoći nekome. Slogan je humanitarne manifestacije koja se organizuje večeras u Sportsko-rekreativnom centru Šumadija. Razgovaramo sa jednim od učesnika i zapravo pokretačem cele ove priče, modnom dizajnerkom Nelom Isaković. Evo, ceo vaš rad pretočen u dve velike kolekcije koje ljubitelji mode sigurno već dobro znaju, a vi večeras ovde da pomognete Vasiliju. Tako je, ovo je naša treća humanitarna revija ispred brenda Domino Kids, čije kolekcije ja potpisujem već 15 godina, i brenda Cane Corso, to je moja nova modna linija za odrasle. I ovo je sve krenulo nekako u oktobru kad smo imali poslednju reviju na Fashion Selectionu. Vasa je inače na stalni maneken, maneken agencije Select. Njegovi roditelji su mi prišli i pitali me, znajući da sam već imala dve revije, da li postoji mogućnost da se ovaj put i za Vasu napravi tako nešto, i rekli su mi da Vasa ima zdravstveni problem. Naravno, rekla sam, samo neka kažu kada, vreme, mesto, i nije problem organizovati se. Drago mi je da mogu da pomognem. Naravno, bolest svakom može da se desi, a najgore je kada je bolesno dete. Praktično, Vasilija, svi mi u gradu znamo, on savršeno funkcioniše, odličan je učenik, učesnik takmičenja, ali da bi nastavio normalan život, naravno, potrebna su i velika sredstva. Pa tako je, da, to je ono što sam ja čula od njegovih roditelja, da zaista treba dosta novca da bi on otišao u London, da bi se njemu stvari dala prava dijagnoza i terapija koju će on koristiti do kraja života. Što je do nas, mi ćemo odraditi, i postoji broj telefona na koji ljudi mogu da puste SMS, to je 3030, i ukucati broj 421 za pomoć Vasiliju. To zaista je svakom 5 minuta, 200 dinara je jedna poruka, a njemu znači mnogo. Da se osvrnemo malo i na vaš rad, završili ste Akademiju primijenjenih umetnosti, ali ste, čim ste krenuli u privatni posao, shvatili koliko je teško umetnost zaista primeniti. Jako je teško, pogotovo u zemlji u kojoj mi živimo, u zemlji gde je bukvalno, hajde da kažemo, sad sve otišlo, ja bih jednom rečju nazvala to kao deponija. Jedna svega i svačega, nema kulture, nema ničega, tako da je jako teško plivati, pogotovo ako se profesionalno bavite. Meni jeste bio problem kad sam završila akademiju da se negde, onako da kažemo, prizemim i da radim nešto što nije samo do mene, nego da pratim tržište, da vidim šta je to što ljudi vole, da se naravno i ekonomski tu ugradim, da to nisu artikli koji su skupi. I u stvari to je nimalo nije lako, zaista, već sam dugo u ovome, tako da nekako sam se već i navikla. Preko 2500 artikla sam uradila do sada, tako da i ovih 100 modela ovde što ćete večeras videti nije mi bio problem. Cilj humanitarne modne revije koja je večeras organizovana u Sportsko-rekreativnom centru Šumadija je sakupljenje novca za lečenje Vasilija Pantelića. Vasilije je prevremeno rođen u 7. mesecu sa samo 1200 grama, a njegova dijagnoza je nekrotični enterokolitis, sindrom oštećenja creva sa poremećajem crevne pasaže. Ubrzo po rođenju imao je prvu operaciju na kojoj su mu odstranjeni delovi tankog i debelog creva, nakon koje je dobio sepsu. Prognoze za preživljavanje tada su bile samo 1%, međutim, na sreću, to je za ovog borca bilo dovoljno. Za Vasilijevo lečenje u inostranstvu otvoreni su i žiro računi, a takođe na SMS broj 3030 možete poslati i poruku sadržaja 421 i uplatit ćete pomoć za Vasilija. Cena poruke je 200 dinara. Vasilije Pantelić, 12-godišnji, ima neken i učenik 6. razreda osnovne škole Ilija Grašanin ovde u Aranđelovcu, glavna je zvezda večerašnje manifestacije, pa kako se ti osjećaš? Meni je stvarno super, i dalje ne mogu da poverujem da je ovoliki broj ljudi došao samo zbog mene. Kada ste došli na ideju da se ovako nešto organizuje, ko je pokrenuo akciju? Moji roditelji, naravno, bez kojih ne bih ništa, oni su jedini koji su to sve pogurali, i naravno kreatorka Nela Isaković. Koliko dugo već znaš Nelu? Nelu znam, pa otprilike, znači... Znaš i sa modnih revija, je li tako? Da, jedno 4 godine, tako negde. Nosiš njene modele? Naravno, učestvovao sam na bezbroj njenih revija. Čak sam išao, u Arilju je pravila za jednog dečaka Despota humanitarnu reviju. Ja sam rekao jednostavno da ja hoću njemu da pomognem, i uopšte nisam znao da će jednog dana pomoć biti potrebna i meni. Evo, kao što vidimo, tribine Sportsko-rekreativnog centra Šumadija se pune, kompletan program večeras, mnogo učesnika. Kako tebi sve to izgleda? Osjećaj je stvarno predivan.
ne znam, nemam reči bukvalno kojima bi ovo iskazao stvarno. Roditelji su uvek tu, majka čini se sve nekako hrabro nosi na svojim leđima. Naravno, iako je bila i potresena emotivno, ali ona prolazi kroz sve to i stvarno želeo bih sad evo ovim putem da se zahvalim i njima i vama kreatorka i svima koji ste mi pomogli da se ovako nešto održi. U kulturno-umetničkom programu večeras učestvovao je i crkveni hor Sveta Anastasija Srpska, zatim hor Udruženja penzionera opštine Aranđelovac, učenici muzičke škole Petar Ilić, članovi plesnog studija Ritamo muzika pokret, kao i kulturno-umetničko društvo Elektro Porcelan.